Od kad se bavim prirodom, od kad se bavim životinjicama, želja je da se napravi nešto lepo, interesantno, da se to prikaže ljudima. Kad dođu ljudi, pogledaju akvarijume koji izgledaju kao milion dolara. A u suštini su to akvarijumi koji su napravljeni našom snagom, našim sredstvima. Uradili smo ih mi sa onim što smo imali i onako kako smo znali. Mi živimo ovu priču ovde, ovaj program. Ovo je samo jedan mali deo onoga što još želimo da postignemo ovde. Nešto toga mi gajimo, nešto toga moramo da kupimo. A ima toga i što nam ljudi donesu. U našu knjigu utisaka je upisano toliko divnih reči, kad god nešto teško padne, dođe malo i do demotivacije, tog trenutka kad dođe do demotivacije, pogledamo knjigu utisaka i vidimo šta su ljudi, pogotovo deca, pisali tu i eto, to se vrati.